Porodica Pribičević je, zahvaljujući humanitarnoj akciji, dobila novi dom. Živeli su sa četvoro dece u trošnoj gotovo vek i po staroj kući u Futogu. Prvo je prikupljena dokumentacija, a zatim je za manje od 9 meseci izgrađena nova kuća. Uzbuđeni smo malo, ipak pratimo decu i deca dobijaju svako svoju sobu, razumete. Znači, u odnosu na situaciju koja je bila, do kuće je ta stara bila, rekao sam, znači, preko 140 godina stara, bila je vlažna. I svo četvero dece, pošto imamo 2 sina i 2 devojčice, znači, muški i ženski, svi su u jednoj sobi bili, razumete. I ovo je sad apsolutno nova situacija. I da deca, dobro su đaci i znači moće svako da se kvalitetno razvija, imaće svoju sobu. Kako će biti u novoj, nadamo se da će biti mnogo lakše, mnogo jednostavnije, ali još nemamo taj osjećaj dok ne pređemo, dok ne prespavamo prvu noć, dok deca ne oformaju svoje kutke, pa će onda, verujemo da će biti mnogo bolje. Humanitarna organizacija Srbi za Srbe je, otkako je osnovana, bolji život učinila za 3000 porodica širom Balkana. Od 2005. je prikupljeno gotovo 10 miliona evra pomoći. Porodici Prbičević smo pomogli kroz u 2021. godini i 2022. godini. U 2021. godini sa 114.000 dinara. To je bila vrednost koju smo uložili prosto u tu potrebnu dokumentaciju za rekonstrukciju kuće. Kao što je Jelena rekla, grad Novi Sad nam je mnogo pomogao u ovoj akciji. Oni su svojim mašinama i srušili prethodnu kuću, na čim temeljima je izgrađena ova kuća iza nas. U ovu akciju je bilo uključeno i javno komunalno preduzeće Gradsko zelenilo. Gradsko zelenilo je uvek rado da se odazove na akcije ovog tipa i da pokaže svoju humanost na delu, pa tako i kroz ovaj projekat. Mi smo na samom početku izgradnje ove kuće učestvovali u uklanjanju prethodne stare kuće, zapravo u rušenju stare kuće i odnošenju šuta. Humanitarna organizacija je za izgradnju ove kuće u Futogu izdvojila 47,5 hiljada evra. Planiraju da u toku ove godine pomognu 200 porodica, među kojima su i babići iz Vrbasa, koji žive u domaćinstvu sa 19 članova.